Šta si rekla, babi? Šta si rekla? Šta si rekla, golubice mila? Milo sunce moje. Šta si rekla? Kaži. Kaži, babi. Kaži. Brzo. Ajde, trči, trči. Kako trči, mila? Kako? Kako oko moje? Kako oko moje, milo? Gde oko moje? Gde dušića moja? Gde je dušanka moja? Milica, mala bubica. Gde ćem? Kaži, babi. Ja, pa kaži, babi, nešto. Pa kaži, babi, nešto. Kaži. Kaži, milice, mila moja. Zlatiće, mila. Kaži. Ajde. Ajde. Ajde, trči. Ajde, trči, trči. Šta, mišu moj? Kaži. Bu. Oh. Kaži, mišu, babi. Ma kaži, mišu, babi. Kaži, mišu, babi. Kaži, kaži, kaži. Ma kaži. Ma kaži sad. Kaži sad, babi, šoj. Ajde malo nogicama, ajde trči. Kako Mica trči? Kako Mica trči? Aj Mica trči. Državina duša, kako trči? Ajde trči, trči. Trči, trči. Što bilo? Jesi trčao? Moj si trčao. Ma jesi li ti trčala? Jesi li? Jesi li trčala? Sunčice, babine.